Dobro, dobroveče. Evo, počinjemo. Ja volim da kažem da naš šef daje zeleno svetlo, dao je. Dobrodošli na našu drugu tribinu u ovom ciklusu. Večerašnja tema, kao što vidite, je zanemarivanje u detinjstvu. Prošli put smo pričali o fizičkom i psihičkom zlostavljanju. Sledeći mesec, na 15. maja, ćemo da pričamo o seksualnom zlostavljanju u detinjstvu. Namerno smo te teme malo razdvojili zato što svaka zaslužuje pažnju. Mnogo sam srećna što mi je opet gošća, moja draga prijateljica i druga i koleginica Elena Kuzmanović. Elena je psihološkinja, telesna psihoterapeutkinja. I uvek kad te pozovem, ti znaš što znači, ću da pričam nešto, odnosno te pitam o telu, jer volim da slušam i učimo o tome, a mislim da kad je zanemarivanje u pitanju, iako mi naravno na prvu loptu mislimo na psihološko zanemarivanje, da je strašno važno da razumemo i kako telo u svemu tome trpi i šta se tu dešava, tako je, hvala ti što si došla i što si tu. Da. Hvala ti. Mi ćemo da krenemo malo da pričamo, vi stvarno budite slobodni da nas prekinete, postavite pitanje, ja ću se u nekom trenutku setiti, valjda ako se ne stim podsjeti me da kažem, jel imate neko pitanje, jedino pravilo je da zbog snimanja moramo da imamo mikrofon kad postavljate pitanja, tako da znate, ali kao što vidite kamera snima ovamo, pa u tom smislu bar nema problema, imamo mikrofon, imamo. Dobro, Ajde odmah da te pitam onda da budemo sigurni o čemu pričamo, ono kako ti razumeš zanemarivanje, na što misliš kad to čuješ? Mislim, baš me zanima tvoj, da idemo u definiciji. Pa kao ja imam definiciju. Ne znam ja. Pa u stvari, da zanemarivanje je zapravo neadekvatno zadovoljavanje potreba, znači osnovnih potreba. Te potrebe mogu da budu razne, znači mogu da budu i fizičke i psihičke, psihološke, i mogu da budu nekako i neke osnovne koje roditelji zaista ne zadovoljavaju na način na koji je to potrebno, ali mogu da budu i malo složenije koje takođe nisu zadovoljene od strane roditelja. Ono što je važno jeste da roditelji ne prate zapravo adekvatno šta je detetu potrebno na način na koji je detetu potrebno. Tako da na neki način zanemaruju. Nekada svesno, nekada nesvesno, u različitim uslovima, i to nekako treba da razlikujemo i te vrste zanemarivanja. Da, i to nekako kad sam razmišljala o tome šta je važno da kažemo, stalno mi se vraćala zapravo jedna ideja, a to je da je važno da probamo da objasnimo šta sve jeste zanemarivanje. Čini mi se, kao što smo prošli put pričali, Jelena, ja kako psihološko zlostavljanje, odnosno to emocijalno-psihičko, često ga ne vidimo, ne daju mu neki značaj, kulturološki je normalizovano. Mislim da tek sa zanemarivanjem smo onako, da nemamo pojma da se to dešava i da većinom imamo neku sliku nekog tako kao zapuštenog deteta, kao musavog, ne znam, a nismo svesni da zapravo ono, verovatno većina nas ovde jeste zanemarena, bar u nekom segmentu. Da, to je istina, i da, i mislim, i ono što je problematično je što često ne ide izolovano od drugih, drugih načina zlostavljanja, i tako da je teško i samo njega izdvojiti. Mislim da zbog toga mi nekako se i ne spojimo toliko lako sa tim da smo zanemareni, baš zbog toga što može da bude toliko subtilnije šta to u stvari znači psihološko zanemareno dete. Mislim. A zapravo, pričat ćemo malo i o tome, nekako neka istraživanja onako dosledno pokazuju da zapravo su posledice zanemarivanja često gore nego zlostavljanje. Nekako valjda ta ideja da nas ne vide, ne čuju. Jeste, da. Da. Kada govorimo o psihološkom zanemarivanju, to je zaista nešto što je onako, čini mi se, čak i teže da nekada nego i fizičko, zato možemo da čujemo od naših klijenata, to je kao lakše bi mi bilo da me i udarila nego da se nije ponašala kao da ne postojim ili kao da sam potpuno neželjeno i nevoljeno dete i da se u stvari nikada i ne razgovara o osjećanjima i da sam nekako, da me i mrzi, čak nekada deca imaju osjećaj da ih roditelji zaista mrze. Tako da je nekako taj opseg psihološkog zanemarivanja stvarno širok i, kažem, nekada vrlo suptilan i prikriven, da zaista možemo da shvatimo da se ono i odigrava, da to nije prosto nešto što normalizujemo u okviru porodice, kao što često te stvari
i normalizujemo jer ne znamo za drugo i ne znamo za bolje do nekih godina kada shvatimo da postoji i drugo i bolje. Ja volim, pogotovo kad su ove stvari u pitanju, i ceo ciklus nam je posvećen, pričali smo to prošli put, toj nekako studiji koja se više puta radila, pa i kod nas, gde se ispituju ti rani negativni događaji u detinjstvu i kako oni utiču posle na kasniji život. I volim da pogledam te brojeve i onda stvarno ovo sad o čemu pričamo, brojevi super pokazuju, što su oni užasno niski. Mislim, recimo, rekli smo, Institut za mentalno zdravlje je radio na reprezentativnom uzorku u Srbiji na velikom broju, skoro 3000 ispitanika, i dobili su da psihološko zlostavljanje, jel, ikada ili često se desilo u praktično ono, često u 10,5% slučaja, psihološko u 18,5% slučaja, fizičko manje od 10%. Mislim, ja sam prilično sigurna da to nije ispravno. I ne mislim da su ljudi lagali, pošto su za neke druge stvari dobili smo više, nego stvarno mislim da se to ne primećuje i da mi ne znamo zapravo da smo zanemareni, da je to velika stvar. Jeste, to je istina, i da čak i kad je fizičko nasilje u pitanju, ako se sećaš i cele one priče o tome kao koliko često, kao da li smo fizički zlostavljani ako nas roditelji recimo tuku par puta mesečno, da li to spada u fizičko zlostavljanje ili ne spada, ili kao udarilo smo ponekad. Ja sam pronašla taj podatak Instituta za javno zdravlje da je valjda 2/3 studenata reklo da je nekada u životu bilo fizički kažnjeno. Znači, to je ogroman broj što ide u skladu sa našom kulturom vaspitavanja dece, tako da to zapravo jeste prisutno, ali kada se tako nekako tačno pita da li ste ikada jednom bili udareni i tako dalje, da li ste trpeli fizičko nasilje, mi to ne smatramo fizičkim nasiljem. Ponekad me neko pretuče, a za zanemarivanje tek, kao pa dobro, moj tata je takav ili mama je takva, oni ne razgovaraju mnogo o osjećanjima, u našoj kući se ne priča o tome. Ili kao, pa dobro, ja znam da oni mene vole, ali oni to ne pokazuju, ili oni se jako često ljute pa govore neke stvari kao da sam ja, ne znam, glupa, bezvredna, što sam te uopšte rodila, ali kao to govore kad se naljute. Znači, nekako mi smo stalno u toj tendenciji da razumemo, da opravdamo i da nekako vrlo često i ne osvešćujemo taj deo šta to u stvari jeste i da to jeste zanemarivanje. I zato zaista mislim da ga ima baš dosta. Mislim, i psihičkog i fizičkog zanemarivanja. Sad, fizičko je nekako malo vidljivije. To je prosto i kada se uskraćuje detetu hrana, smeštaj. Znači, to je ono nekako što mi možemo da primetimo jasno kao problem i da na to reagujemo. I tu isto govorimo, recimo, kad ne radi se čak, mislim, kada izuzmemo ovaj deo siromaštva, da recimo zaista ne postoji mogućnost da dete dobije adekvatnu negu, ali kada i postoji, kada su recimo porodice bogatije, ali se deci uskraćuje hrana. Recimo, uskraćuje se hrana zbog toga što su debela ili, ne znam, treba da smršaju ili ne znam šta, ili takav je protokol jedenja u kući. Znači, ima i takve stvari. Ili kada recimo, ne znam, dete nema čistu odeću, prosto je zanemareno, ne kupa se dovoljno, nema higijene adekvatne u okviru kuće, ne osjeća se bezbedno u mestu gde živi, u okruženju, unutar porodice. Znači, to su sve zanemarivanja, bilo kakvi neuslovi za dete i odgajanje predstavljaju zanemarivanje. Ali, kažem, ponovo je problem što čak vrlo često to ostane neprimećeno i od strane zajednice, i profesora, i škole, i tako dalje, osim ako baš ne pređe neku granicu drastičnu, a o psihološkom zanemarivanju, mislim, tek da ne pričam, to je nešto što kao bukvalno kao odrastanje u Srbiji, na neki način, nažalost. I na prošloj tribini je bila jedna divna devojka, ne znam da li sad je tu, koja je stomatolog, i koja je baš navela jedan lep primjer iz prakse ovog o čemu ti pričaš, roditelja koji su došli onako kritikujući dete u smislu ono samo jede čokoladu i zato ima kvarne zube, ona nekako osvešćena ovom temom je rekla ne može to da bude, znači da ga niste naučili dobro da pere zube i ispostavilo se da nije i tako, tako da to su neke te specifične i suptilne stvari koje vidimo. I evo da podržim ovo što si rekla, kako si ga definisala na početku, je li za zanemarivanje sve što nije zadovoljavanje naših potreba, evo šta sve spada u fizičku, mislim, ne sve, ovo je jedan deo priče o fizičkoj nezi, pa možda vam to pomogne da razmišljate da li sam to stvarno dobro. Zaštita, to je isto nekako, ono, ne samo u smislu da li me roditelj bije, nego i da li me štiti od nekih drugih stvari. Zdrava ishrana, raspored spavanja, to je o čemu si ti pričao, ta neka rutina.
podučavanje higijenskim navikama, disciplini i odgovornosti, pomaganje detetu da razvije hobije, interesovanja i sobstveni osjećaj stila. Ovo mi se dopada jako, da, kao ovaj. I ovo je sad strašno važno, pogotovo možda danas, pomaganje detetu u balansiranju odmora, igre i rada. Pa jeste, mi sad tu dolazimo u jedan segment koji je isto zanimljiv danas, jer danas mislim da se roditelji, pogotovo recimo, verovatno roditelji ovde prisutni, jako trude oko svoje dece da nekako im zapravo zadovolje sve potrebe, da budu uvek tu, da budu na sve moguće načine tu kako je detetu potrebno, ili barem se nadamo u budućnosti kad budemo imali decu. Ali meni se tu čini da dolazi do jednog drugog oblika u stvari psihološkog zanemarivanja, jer nam je važno da definišemo da je zanemarivanje ono kada ne pratimo potrebe deteta. To znači da i prezaštićavanje deteta, odnosno taj prezaštićujući odnos gde ja ulazim u sve sfere deteta, vodim računa da to dete ide na ne znam koliko aktivnosti, da se razvija u ovom jednom pravcu, da ga svaki put saslušam, da uradim umesto njega puno stvari, također može da spada u zanemarivanje, zato što je činjenica da zapravo kroz ceo taj proces mi se trudimo da nadoknadimo ono što mi nismo imali i da lečimo svoj taj deo koji je možda bio zanemaren, vrlo često kod takvih roditelja, iako je iz najbolje namere, uvek je ta najbolja namera problematična, i da zapravo mi damo detetu sve ono što mi nismo imali. Ali recimo na taj način mi negiramo to da je dete druga osoba i da recimo dete možda nema te potrebe koje smo mi imali, možda ih ne vidi na taj način i možda neće da bude balerina ili da ide na 6 jezika i da ne znam o čemu priča, o svojim osjećanjima 6 sati ako mu se o tome ne priča, znači možda je potpuno drugačije dete. Znači u stvari to praćanje i detektovanje toga ko je naše dete i balansiranje u svemu tome šta je i koliko je različito recimo od nas i tako da, znači u stvari briga o detetu. A ne nužno zapravo ovo što se danas radi, a to je zapravo jedno preopterećujuće roditeljstvo. Mislim, ja barem znam po klijentkinjama mojim koji su stvarno više nego opterećene roditeljstvo, mislim više nego ikada ranije. Tako da i uvek se mi oko toga, gotovo se one koje prate sad roditeljstvo, uče mnogo o tome, uvek se nekako malo zakačim oko toga kad ja kažem, ali i to je zanemarivanje. Ako dete nema određenu količinu frustracije koja mu je potrebna da razvije individualnost, da razvije samostalnost, to sopstveni stil, ili što god, znači to je isto zanemarivanje. Jeste. Jel u stvari pričaš o dve stvari koje su strašno važne i dve vrste potreba, ali jedna je ta za autonomijom, u smislu, ono, mi moramo da imamo autonomiju, moramo da imamo neke osjećaje kompetentnosti, to da sam ja u stanju da izaberem oko nas dve, da ćemo ako budemo da, u crnom. Da, smo danas da. Girls in black. Jel bi moja majka odmah rekla na to, ono, jel imaš ti nešto svetlije da obučeš? I moja, To je to. Nismo se džaba toga dotakli, jel? Ali, s druge strane, granica. To je ono što danas ne razumemo sa tim. Mnogo puta smo to pričali na raznim tribinama, ali uvek vredi ponoviti, jel, da i to ako sve dozvolimo detetu, da zapravo frustrujemo jednu važnu razvojnu potrebu, to je granica. Jel, da ja znam šta sme, šta ne sme, šta je okej, šta nije okej. Kako da ne, da. Da, i mislim i ovo sa ovim hobijima isto nekako možda da nas zbuni, kao sad to, jel, zašto je sad to tu važno ili da li je to stvarno. Podelit ću jedan lični primjer koji meni bio mnogo, mnogo dragocen kao neki uvid, a mislim, relativno skoro sam imao taj uvid. A to je da, na primjer, kad nešto ne naučiš, to treba da naučiš u određenom uzrastu i to može bude zanemarivanje. Ja, na primjer, ono, ne znam da vozim bicikl i dan danas u svojih 4-7 godina, znači ne znam, zato što mi niko to nije naučio inicijalno, a onda naravno kad uđeš neke godine, onda te sramota da učeš da voziš, možda ću jedno da prevaziđem, ali sad trenutno nekako to nije slučaj. I sad, tako u nekom trenutku uvida, odnosno ne uvida, nego čak razmišljanja na tu temu, pričam sa koleginicom koja radi s decom. I ja kažem, jel normalno to što mene niko nije naučio da vozim bicikl? A ona kaže, kako smo mi sad ove u šema terapije, ona kaže, pa to ti je deprivacija. Ja kažem, stvarno, ona kaže, pa to je jedna od prvih stvari koje pitam decu i roditelje kada dođu. Jel da li znaju da plivaju, da li znaju da voze bicikl i to. Moj brat je bio stariji, to naravno nije treba da radim, moj otac i ja smo se svađali kad smo učili nove stvari, tako da to, a moja majka je uvijek govorila,
pa ni ja nešto ne vozim, mene to ne zanima. U stvari, ja stvarno sam naučila one stvari koje su nju zanimale i to ima veze i sa ovim, znači, kao prosto to razumevanje. Sad ovo deli upravo to koliko neke stvari nekako sitne mogu da budu bitne, jel? Naravno, to kad ne naučiš, mislim, ima uticaja, jel? Ne mogu da, danas iznajem bicikl, se vozim po Amsterdamu, moram da idem peške, mislim da je, tako da. I malo si nas uvela i ovu priču o emocionalnoj nezi, šta bi sad to značilo, evo opet jedna od definicija. Kaže, dosledno susretljanje deteta sa negom, poštovanjem i interesovanjem. E, to je ono, mislim, isto, jel, da li smo sad umorni i da li kao, jao, ajde, opet, ajde, šta je bilo, dobro, ispričaj, ajde, mislim, jel, nekako koliko jesmo. Kaže, pozdravljati, ceniti detetov celokupan emocionalni izraz. Mislim, isto važno, ali obično svi imamo neku emociju koja je bila zabranjena, jel, nekako je bila previše roditeljima s kojom nisu znali šta će. Modelovanje nezlostavljačkog izražavanja emocija. Podučavanje sigurnih načina oslobađanja besa koji ne povređuje ni dete ni druge. Bes je često zabranjena emocija, to ti bolje možeš da nam kažeš. Velikodušne količine ljubavi, topline, nežnosti i saosećanja. Ovo znači da ono ne bude kao razmazit ćeš ga, jel, ako ga previše ljubiš, maziš, grliš i tako dalje, posebno često za mušku populaciju važi. Vrednovanje suza kao načina da se oslobodi bol. Ovo mi isto bilo kao wow, koliko je važno, ali naravno da imamo i ono kao, jel, ne smeš da plačeš, znaš se ko plače samo i tako te stvari, opet pogotovo za muškarce. Biti sigurno utočište, to je ono, jel, da za nas i uvek kada radimo u praksi, meni je to pitanje za odrasle, ali posebno i za decu, jel, kad se nešto loše desi, da li su otišli roditeljima? Jako često, nažalost, je odgovor ne. Nikome se nisu obratili ili ne znam, neko se obratio, pa kako su roditelji reagovali, pa onda često bude nešto od ovoga, jao, ne, drami, ili ono, ali maltretirujemo u školi, pa dobro, to je deo odrastanja, mislim, sva se deca biju i tako, mislim, ili brat me bije, ili takve stvari. I ovo mi je, naravno, super humor. To je ono, apropo onoga da pričali smo o srećnom detetu i koliko je to važan deo nas i koliko je nekad, u stvari, to zanemarivanje kad imaš tu neku tešku, ozbiljnu i mračnu atmosferu u porodici, mislim, ono, gde su samo brige, gde se ne priča za stolom, gde je ono, smeh, ono, šta se kikoćeš, ja mislim, i te stvari, ono. Jeste, ali nama nekada, recimo, kad čujemo sve ovo, to nam zvuči kao neki, kao da treba čovjek da bude neki nad čovjek da bi mogao sve ovo da postigne. I tu mislim da je to veliko opterećenje na današnjim roditeljima, gde kao se sve zna nekako u teoriji kako bi trebalo da bude, ali kao koliko mi treba da budemo u stvari dobri sa sobom, pa u ovom društvu koje ovako nije normalno, pa da onda možemo da na svaku situaciju odreagujemo adekvatno. Mislim da je nemoguće, ali da je tu taj moment u stvari koliko ćemo često odreagovati na ovaj ili na onaj način mnogo bitan, znači da je taj neka razmera toga i opet i u nekoj iskrenosti reakcije koja je zaista autentična emocija, to je kao stvarno si me sad iznervirao ovim svojim, zašto bacaš čarape ili baš me ovo sada i danas sam baš nervozna i stvarno nemam živaca za ovo, znači nekako neko zdravo ispoljavanje osjećanja koje ne mora uvek da bude ono textbook savršeno, ja sam ok, kako si ti i tako dalje, je vrlo ljudski i okej da postoji, ali da nije maligno. Ja uvek kažem, baš tu je moj sestrić koga ja mnogo volim i ove, ja njemu baš kažem, moramo da naučimo da se svađamo nemaligno, da te naučim šta to znači. Da bukvalno kao pričamo o stvarima koje nam smetaju, da se posvađamo, da možemo kažemo stvarno baš si ne znam ovako, onako, ali da to zaista nije želim da povredim tvoju ličnost, ponizim i ugrozim te kako najčešće budu svađe, izgledaju svađe, nego da bude zaista, bavimo se situacijom i problemom i reagujemo zapravo sa dobrog mesta u odnosu na tebe preko puta. E to je ono što nama često nedostaje u našim porodicama, zato što često i roditelji između sebe, a vrlo često i prema nama, nisu bili ta, odnosno išli su na povređivanje ličnosti, tvog integriteta, tebe kao osobe, i vrlo često su svađe maligne na taj način. Mislim da mi ni ne naučimo kako da u stvari i konflikt i sve emocije mogu da budu vrlo zdrave, normalne i prirodne, a da ne moraju da pređu tu granicu, da se osjećamo ugroženo, da se osjećamo uplašeno i da nekako zapravo se povučemo iz tog konflikta u sebi. S
Mislim, hvala ti što si i to nam nekako pojasnila, ali ovo, mislim, stalno to ponavljamo, ali isto, jedna od stvari koje treba ponoviti, nema savršenih roditelja, ne moraju da budu, kao, jeli, mi imamo i neke svoje rezilijentnosti, otpornosti i to. Ovde pričamo o tom dovoljno dobrom roditeljstvu, a to je da generalno ovome težimo, a sad neko će nešto naravno propustiti. Ali ovo što mi je asocijacija na ovaj drugi deo koji si rekla vezano za konflikte i to, ali to je, mislim, svi imamo te žute minute, u krajnjoj liniji to je neko modelovanje, ispoljavanje besa ili normalizacije besa, ali pitanje je sad ono to da li postoji to izvini posle. Jel, opet nešto što čujemo u praksi je često ono, nikad u životu mi nisu rekli izvini, jel, nikad u životu nisu rekli ja sam pogrešio, nego je nekde stalno bila ta priča, ono, ti si, jel, ono, ti. A izvini je jako moćno, mislim, ja stalno govorim, moj pas, sada moji psi, imam ovo, još jednog, ovaj, razumeju izvini, oni stvarno razumeju izvini, kad ja kažem izvini, on potpuno kapira u tom trenutku, da je to to. Da je to to, mislim da je to ta energija. Imali smo jedno pitanje, jel ti okej da ga... Aha, super, naravno, slobodno. Samo da sačekamo mikrofon zbog snimanja. Dobro, to su roditelji. Malo smo previše strogi prema njima. A ono što sam ja primetila da takvo poređivanje prema deci različitog uzrasta ili do 18. godine može da se desi i od nastavnika. Da ono što je meni bilo interesantno u istraživanjima na ovu temu jeste uopšte taj odlazak u narcisoidno kao neki odbrveni mehanizam od tog nekog hroničnog sitnog srednjeg povređivanja ili odlazak u condependence ili, ili to. I druga stvar koju sam ja ako u komunikaciji sa prijateljima, nije redak slučaj da se takve vrste povrede sitne, te suptilne, skrivene, dešavaju i od drugih ljudi, od vršnjačke grupe, i nažalost čak i od stručnog kadra, odnosno nastavničkog kadra. Eto, to je ono što sam ja htjela nekako da i to pomenete, ako i o tome nešto da nam kažete. Hvala. Absolutno. Hvala puno. Hvala za tu dopunu. Naravno, mi na razne načine možemo da budemo to deprivirani ili da budemo zanemareni i kao odrasli ljudi u svojim firmama, poslovima, ono, u svojoj državi, se tako osjećamo dosta, da, od strane prijatelja, od strane, znači, apsolutno ceo život, nekako kao što rastemo ceo život, tako se i povređujemo ceo život. Jedina stvar koja mislim tu važna, što ne umanjuje ni malo ovo što sada pričamo je, mi ipak važan prvi deo života provedemo sa roditeljima ili starateljima, mislim bakama, dekama, nije bitno, i nekako ta baza, oni je postave. I ako imamo tu bazu, mi onda i te kasnije udare lakše podnosimo, ne znači su nam laki, ali znači da su lakši. Jel smo naučili da, ono, da, na primjer, ako pričamo o zanemarivanju, naučili smo da nas ljudi vide, čuju, da su tu za nas, da smo mi dobra ljudska bića, da svet nije loše mesto, i onda nekako kad nas naletimo na te probleme, lakše nekako pripišemo da je to sad neki delić sveta koji nije okej, a ne neko generalno, tako da, i ovo što smo rekli, ali ako roditelje ne vidimo kao nekoga ko će nas vidjeti, čuti, biti tu za nas, nećemo otići po pomoć. Možda nećemo otići po pomoć nikod učiteljice, nastavnike i to. Ali ako odemo, to je važan deo ovoga što ste rekli, naravno, istraživanje pokazuje da je nekad jedan dobar odnos dovoljan da izleči, i naravno što ranije to bolje. Znači, ako imamo vaspitača, ako imamo učitelja koji je tu za nas, koji je, zato mnoge naše kolege koji se bave ranim razvojem stalno apeluju, nažalost ne dopada si daleko, jel, koliko bi zapravo trebalo već od vrtića raditi i sa vaspitačima i učiti ih. Postoji nešto što se zove trauma informed practice, kako bismo to rekli, jel, praksa zasnovana na traumi, koja bi upravo podrazumevala to da se uče i nastavnici i učitelji i vaspitači da prepoznaju decu koje možda, jel, reaguju, ne znači da oni već imaju traumu, ali da nešto, jel, tu nije kako treba u smislu to, ili su previše povučeni, vi ste rekli narcistični, ne znam ko, zavisni, tragovi toga mogu da se vidi i na raznom uzrastu nekada, i da zapravo toj deci
pruža upravo ovo, znači da im se obrate na drugačiji način, da stvore malo drugačije uslove koje mogu da zaleče to što treba i naravno istraženje pokazuje da kada to, ta rana intervencija postoji, da su stvarno fenomenalni rezultati, a sad i nikad nije kasno, ono, bolje da bude kasno, bolje po stare dane da imamo nekoga ko je takav nego nikada, ali da, znači, ne znam da li ti nešto hoćeš da... Ja samo verujem da je jako teško uopšte kada pričamo o ovim temama i to je uvek ta priča kao da li slušamo o ovome iz uloge deteta ili slušamo iz uloge roditelja. I to je ono gde nekada, recimo, meni klijenti kažu kao meni jako teško što sam ja to preživela ili kad uviđam šta sam, kroz šta sam ja prošla i sada se ja pitam kakva sam ja kao mama i da li sam ja sve to prenela i sad mi je mnogo teško što sam ja takva mama i šta sam sve uradila. Mislim, slično, recimo, i u odnosu sa svojim detetom. Tako da negde je tu jako teško da se u stvari i vrati odgovornost roditeljima i preuzme odgovornost u stvari taj svoj deo u odnosu na sopstveno dete. Nekako nekad nam je i to zbunjujuća pozicija iz kog ugla ćemo posmatrati ovu priču. Ja li još neko nešto htjela? Dobro. Još bih dodala dve stvari koje su tek manje možda vidljive, čisto opet da malo mislimo i o tome, a ove dve druge vrste nege, znači imali smo fizičku i emocionalnu, i onda kaže verbalna i duhovna nega. Da. I sad za verbalna nega, ovo mi isto bilo interesantno, željno učešće u razgovoru. To je ono stvarno ta zainteresovanost. Znamo kada ono sa prijateljima pričate kad smo već na odraslom dobu, pa tačno vidite da li je neko stvarno zainteresovan i želi da čuje i obradovo se da čuje ili je to ono kako si forme radi, jel, ili da odradimo. Velikodušne količine pohvala i pozitivnih povratnih informacija, opet da podvučemo, to ne znači bez negativnih, bez kritike, ono, i kritika i negativni feedback postoje nešto što se zove pravilo 5:1, jel, koji kaže na jednu, jel, negativnu informaciju ili kritiku bi trebalo dođe 5 pozitiv. Sad, naravno, to ne znači da baš svaki put brojimo, ali više opet kao jedna vrsta preporuke. Voljnost da se odgovori na sva pitanja. Sad znamo da su deca nekada, ono, pogotovo kad su ono male i krenu da otkrivaju jezik i govor, umeju da budu malo dosadna, jel, a šta je ovo, zašto ovo, kako ovo, šta sad to radiš, kako to izgleda, jel, ove, i onda naravno to bude naporno, pogotovo kad dođe umoran s posla i upozorio se, jel, kao ćuti i ne piti ništa, ovaj, ali to jeste način da se kod deca razvije inteligencija, jel, i da idu, ne ono u smislu veličine IQ-a, nego prosto to, jel, taj neki drugi. Podučavanje, i ovo je, na primjer, nešto što znam da razvojni psiholozi očajavaju danas kad pričamo, čitanje priča. Mi smo danas naviknuti, deci dajemo tablete i to, a zapravo to slušati glas, slušati priče, gledati kako se one odigravaju, slušati ih po 100 puta na isti način, to sve jeste nešto što je važno i to je ono što se smatra tim, kažu, obezbeđivanje resursa za kontinuirani verbalni razvoj. Da deca unaprede svoj govor, a govor mu unapređuju oni mišljenje i sve to. Mislim, to mi je baš isto interesantno. I evo poslednja, koja možda ima veze malo i sa tim, duhovna nega. Videti i reflektovati nazad detetu njegovu suštinsku vrednost, bazičnu dobrotu i brižnu prirodu. Ovo je isto jako interesantno, ovo to dobro u detetu, ili ovo što je to poduka, postoji nešto dobro u svakom ljudskom biću. Kreiranje iskustva radosti, zabave i ljubavi, kako bi se kod deteta očuvao urođeni osjećaj da je život dar. Što mi je isto bilo zanimljivo. Duhovno ili filozofsko vođstvo kod deteta, koje mu pomaže da integriše bolne aspekte života. Opet jedna od stvari na koju razvojni psiholozi očajavaju, to je ovo naše ko-kreiranje bajki. Jelena Radosavljev je u drugom našem ciklusu Trbina malo pričala o tome, jel to sad nećemo traumatizujemo decu sa činjenicom da Bambijeva mama, jel, strada ili takve stvari. Deci su, je potrebno da se suočavaju s tim da bi razumele da u životu postoji takve stvari i da bi u tom nekom zaštićenom, vođenom odnosu, jel, bili u stanju da prihvate te vrste stvari. I ono što mi je bilo interesantno, to je sad tinejdžeru pitanje, o skoro sam pričala sa jednom mamom, oni žive u Italiji i to žive baš tamo gde je puno migranata. I za nju ćerka koja ima 14 godina pitala, mama, kako je moguće da neko pusti ove ljude da sudave? Ono kao,
šta radimo sa tim. Samo što često, ona je divno to rekla, ona je rekla, moj prvi poriv je bio da skrenem temu ili da kažem kao ne, nemoj to da pitaš ili to je nebitno, ali to je nekako realnost života. I ona kaže, ja sam nešto usputio rekla, onda sam sela pa sam počela da čitam, jel, i onda počela da pita i to, jel, šta je pravda, šta je, mislim, nekada su ta pitanja i tog tipa i to je upravo ovaj neki razvoj, jel, kao i to negovanje detetovog kreativnog samoizražavanja i ovo mi je bilo interesantno, čisto izlaganje prirodi. Kako to da mi u poznim godinama otkrivamo prirodu, evo, tebe da pitam. Da. Evo, da. Mislim, opet kao sve ovo, mislim, čitav vreme dok čitaš ovo, meni to stvarno zvuči predivno i onda nekako opet imam potrebu da ga vratim nekako u realnost stalno, odnosno u to kako to može da funkcioniše u realnosti i šta je dovoljno dobro od svega toga u čemu možemo da se osjećamo okej. Ali ono o čemu razmišljam isto čitavo vreme je koliko u stvari je potrebno da imamo resursa mi sami da bismo mogli da izguramo sve to, odnosno da bismo mogli da budemo tu za dete na taj način i da baš kada pričamo o zanemarenim potrebama i uopšte kako možemo da pratimo dete i njegove potrebe, opet se vraćamo na to koliko možemo da osetimo šta su naše potrebe i koje su zaista, koliko smo upoznati sa tim. I ja sad zaista mislim da možda kad bismo pitali ovako prosto ljude kao jeste vi svesni svojih potreba, da bi ljudi bili u fazonu, pa kao da, mislim, naravno da jesam, ali da kada bismo malo dublje ušli u to koliko smo zaista svesni svojih potreba, mislim da bismo se baš iznenadili do koje mere smo u stanju da u stvari ih zanemarujemo, da se odnosimo na isti način prema njima kao što su se odnosili naši roditelji i staratelji i koliko i u kojoj meri prelazimo sopstvene granice. Mislim da bismo se zaista iznenadili. I opet, kažem, kad razmišljam o ovome koliko mi moramo da prođemo taj put učenja o sopstvenim potrebama da bismo mogli u stvari da pružimo to sve i da stanemo na to mesto da možemo, da koliko možemo damo to detetu preko puta. I da, još jedna stvar. Isto sam naišla kad sam čitala, pošto ima jedna sjajna knjiga koju sam ja davno čitala i to ako neko želi ja mogu, moj mail je elenakuzmanović@gmail.com, znači samo spojeno, mogu da pošaljem ko hoće da čita tu knjigu, zove se Childhood Interrupted. I ovaj na engleskom je i to je ovaj Donna Jackson Nikazawa i recimo ona je baš onako se posvetila toj cijeloj priči biologije i zanemarivanja potreba, znači šta se događa u našem telu kada su naše potrebe zanemarene u detinjstvu. I tu sam se prvi put susrela sa ovim ACE upitnikom i recimo tu sam isto naišla na podatak da čak i deca koja su u tom prezaštićujućem okruženju gde su na tom skoru nula, ništa im se nije dešavalo i tako dalje, budu jednako reaktivna jako na stresore i na stresne situacije kao i deca koja su imala jako visok skor, odnosno ljudi kasnije koji su imali visok skor. Što znači da nam je jako važna ta mera u tome koliko ćemo biti izloženi. Znači, nije dobro ni da napravimo taj divan bubble u kome je naše dete u idiličnoj atmosferi sa sjajnim roditeljima, ali i da opet ga izložimo u određenoj meri koja ne prelazi njegove kapacitete i mogućnosti. To je sad taj onako zeznutiji balans, da tako kažem. I super si nam dala sad ovo, kao nadam se da smo definisali negde šta sve može da bude zanemarivanje i da si nam dala lepo ovako sa šlagvora da uđemo malo u tu priču o posledicama. Svakako ću da te pitam da se vratiš na ovu priču o telu, to mi je jako, jako važno. A negde se ta cela priča povezuje i sa ovim što ste vi prokomentarisali, pitali, i sad ovo što si ti rekla, budemo nesvesni svojih potreba. Mislim, možemo postavimo to pitanje, okej, kako to sada, verujem da napravimo sad ovde malo istraživanje, ono, koliko smo svesni, da li smo svesni, da li su nam zadovoljene, u kojoj meri jesu ili nisu. Izvinite, to je alarm. Oprostite, moja se zove. Apropo potreba. Antibiotik za psa. Oprostite. Izvinite, molim. Eto kako se brine o potrebama, to je dobar primer. Alarm i to, da. I vi ste u svom pitanju pomenuli to, pa sam se bavila i čitala narcisima, ko zavisnim i tako dalje, ali nećemo sad previše, odnosno nećemo mnogo da ulazimo, to nije nam baš tema, ali jeste u kontekstu da
ako smo mi opet to rano naučili da nas ne vide, ne čuju, da naše potrebe nisu važne, ili to sa druge strane su samo moje potrebe važne, iz kogod razloga, mi nažalost to onda ponavljamo u ostalim obrascima. I to ono što ti kažeš, kako sad neko može da ima, ne znam, 50 godina ili 30 godina, 20, nije bitno, i da kada postavite pitanje, na primjer, terapija, šta je vaša potreba u ovom trenutku, ili generalno kaže, ne znam, mene to niko nije pitao, ili ja nikada o tome nisam razmišljao, ili to mi je suviše abstraktno, ili ma to je glupost, ne, to molim da koristite te termine, ili mislim, kakve potrebe, te psihološke gluposti što dolazi iz Amerike. Mislim, to su stvari koje se čuju, zato što zapravo to jeste nešto što ljudi jesu čuli, ali ono, potrebe su slabost, ono, najjači si kad ništa ne očekuješ, kad ništa, znači to su stvari koje mi razvijamo upravo da preživimo negde taj moment, jel, to pitanje. I sad ono što isto studija pokazuje, brojne posledice zanemarivanja, kažem, čak češće nego, nekad intenzivnije u stvari, ne češće nego zlostavljanje, u pitanju zdravlja, to što tebe hoću upitati, znači partnerskih odnosa, brojnih psiholoških simptoma i problema, da ih ne listamo, jel? Ali ono što mi isto zanimljivo, apropo ovog što si rekla, nismo svesni, a i možda nešto što ima veze sa telom, jedan podatak koji kaže da u odnosu na neke druge negativna iskustva u detinjstvu, fizičko zanemarivanje, emocionalno zlostavljanje, najviše i obično koreliraju sa simptomima disocijacije, to spajste sad, uzrastima od 3 do 6 i 12 i 14 godina. E sad ti možda nam kažeš šta je disocijacija i kakve to veze ima sve sad ovo što smo čuli sa zanemarivanjem generalno telom, kako se to isprepleta. Da, to zapravo jeste apsolutno odvajanje od sopstvenih potreba i negiranje da one postoje. Znači, to je nešto što mi naučimo kao jedan mehanizam odbrane i opstanka koji se zadrži kasnije u našem životu nadalje. Znači, to je, ne osjećam i samim tim sam bezbedan, ali ono što je problem je što mi kad ne osjećamo to sve što nas muči, mi ne osjećamo ni one druge stvari. Mi ne osjećamo ni ono u čemu nam je lepo, ne osjećamo uživanje, znači mi se nekako umrtvimo iznutra da bismo mogli da izađemo na kraj sa u stvari osjećanjem. I šta se desi, znači imamo, čini mi se, dva dela tog pitanja koje bi ti postavilo vezano za telo. Jedno je nekako ono koje sad posledice ostavlja emocijalno, duhovno, sve ovo što smo pričali na telo, kako je ta veza upravo knjiga koju si pomenula, a druga je negde ono koliko mi zanemarujemo svoje telo, mislim, evo sad kao neki odrasli da pustimo malo decu na miru, ja. Pa da, zapravo to je u stvari najbolji način da mi dođemo u kontakt sa tim kako su naše potrebe bile tretirane kad smo bili mali, jeste da vidimo kako danas tretiramo sopstvene potrebe, jer mi smo to negde naučili. Znači, tu je nekako, to je taj deo gde se mi u stvari najteže suočavamo sa tim, zato što je tu potrebno da vratimo opet odgovornost na tu priču roditelja. Mi smo izuzetno lojalni roditeljima najčešće i mi baš hoćemo da ih zaštitimo od te slike i sebe da zaštitimo od slike roditelja kakvi oni jesu i da zaštitimo opet i to ko smo mi danas kao roditelji u odnosu na svoju decu. Znači, tu postoji jedna onako prosto nevidljivost, odnosno da kao ne želimo da vidimo, a da zapravo živimo to zanemarivanje. Znači, počevši od toga na koji način se odnosimo prema svojim potrebama, osjećanjima, koliko zdravo živimo, koliko smo u stanju da ulazimo u autodestrukciju kroz razne forme, droge, alkohol i tako dalje. Znači, uopšte kakav nam je odnos prema nama je naučen na zdravlje, naučen odnos koji smo zapravo usvojili u tom primarnom okruženju. Tako da, to je ono, ako laže koza, ne laže rog, možemo da vidimo puno iz toga kakvi smo danas prema sebi. Tako da, to je direktno prenošenje. Mislim, si mi pitala još nešto drugo, ili sam ti odgovorila, ili što ja sad kao širim, da krelo, da. Da, meni odmah nekako iskaču ti primeri, i dok te slušam i to nekako kad ljudi kažu, ma ja zaboravim da jedem, ili ne spavam dovoljno, ili ma mrzim za sebe da, ne znam, kuvam, ili nemam vremena za to. Da, što sam 16 sati ostao na poslu. Da, tako mislim, sad smo se uvatili za ove najbazičnije, ali ono što zapravo ta istraživanja pokazuju, i to je sad ono kao pod pitanje,
i verovatno i ove knjizi se o tome piše, a ACE studije mnogo o tome pišu, što smo više imali traumatičnih događaja u detinjstvu, od kojih opet zanemarivanje vuče veliku dozu toga, mnogo je veća šansa da i fizički obolimo. Znači, yes. I to od ovih najčešćih bolesti, ali od karcinoma, autoimunih bolesti, srca, problema sa disanjem i tako. Yes. Znači, nekako kao da nam se telo te muke ono, oboli i razboli. Da. Ali to je definitivno, jer ako mi recimo odrastamo u tom prolongiranom stresu zbog zanemarivanja, zlostavljanja, znači svih tih negativnih iskustva u detinjstvu koje su deo tog upitnika, nama je u stvari telo pod nekom vrstom inflamacije konstantno. Znači čak i mozak je pod nekom vrstom inflamacije i nama se mozak drugačije razvija pod uticajem stresa. Znači nama bukvalno cela fiziologija se razvija na drugačiji način kada imamo iskustva tog tipa ili kada nemamo. Neko ima tamo pitanje pa ćemo posle da hoćete kad završim ili da pitate sad? Zato što je stres koji... Samo mikrofon. Ima zbog snimanja, da. Zato što, po mojim saznanjima, stres kao takav je prirodna pojava i, mislim, jedan je od razvojnih momenata. Mm-hmm. E sad, hronični stres, bez odmora, može da ima neke posledice zdravstvene. Nije dokazano da je karcinom na bilo koji način povezan sa odrastanjem i o roditeljima, mislim. Tako da, mislim... Ok, samo to, ono, molim vas, proverene informacije. Da. Nije dokazana uzročno-posledična veza, jer uzročno-posledična veza ne može da se dokaže ništa. Da. Recimo, u Drugom svjetskom ratu... Samo molim vas, moramo mikrofon. Da. ...geoskog razvoja, možda od 2. do 5. godine, koji je u koncentracionom logoru. Pa su izrasli u neke funkcionalne ljude koji su se i društveno i porodično i svakako ostvarili. U tom nekom smislu mislim da je u celoj priči negde ovo što ste vi izgovorili u jednom trenutku, to neka odmerenost između prezaštićenosti i zanemarivanja, u pravom smislu reči, ključni savet. Eto, to je otprilike ono, mene je recimo ova priča, kad se uzme to seciranje roditeljstva i šta i kako i da li, i da li ovo, da li ono, meni je ono najviše to uloga jednog trenera koji treba da spremi to neko malo biće za budući život i ono što jeste teško za roditelje, što oni ne znaju sa ovim tehnološkim razvojem u kome mi živimo, zašto oni zapravo spremaju svoju decu. I te velike promene, brze promene u društvu koje se dešavaju su zapravo najveći izazov za svakoga ko treba taj mladi narještaj da zdravo spremi za neki odrasli tako, eto, to je to. Hvala. Ja vas potpuno razumem, nego znate šta je tu problem? Što u stvari mi tek od skoro, kažem, poslednjih, ne znam, možda 20-30 godina intenzivnije, u stvari možemo da zaista istražimo šta se događa u organizmu. I recimo i kad govorimo o posttraumatskom stresnom sindromu, mi ga jesmo detektovali na osnovu ljudi koji su iz tog doba preživljavali sve i svašta tokom ratova i nekako groznih situacija i u stvari tako je i krenula ta priča. I tu je sad problem što zaista sada je dokazana ta veza, odnosno ta veza mi ne možemo da kažemo da je, ne možemo da kažemo da je zaista jedno uzrokuje drugo, ali mi možemo da kažemo da postoji povezanost između toga da zapravo izloženost nekom stresu koji jeste hroničan ili recimo sada to čemu pričamo, taj kompleksni posttraumatski stresni sindrom koji može da znači recimo fizičko zlostavljanje u porodici tokom života ili različite vrste zlostavljanja koje je osoba izložena. Znači da postoje veće šanse da se osoba razboli od nekih bolesti. Ja sam čak u ovoj knjizi, ovo što sam je pomenula, znači tu ima jedna autorka koja se zove Delisa Fairweather recimo, da su oni dobili nalaze koji su bili toliko iznenađujući na temu povezanosti 21 autoimune bolesti sa visokim skorom na ovom upitniku. Znate, to je totalno jednostavno, znači ovaj upitnik ima neka pitanja, odgovorite sa da ili ne,
da li je neko tukao nekoga u vašoj porodici, koliko ste bili izloženi nasilju, da li vas je neko vređao, znači jedno, vrlo jednostavno. I onda paralelno sa tim se analiziralo koliko je ljudi obolelo od autoimunih bolesti. I da su rezultati bili stvarno zabrinjavajući. Sad govorimo o Americi, John Hopkins i tako dalje. Da su bili zabrinjavajući, da se čak kao sa svakim odgovorom pozitivnim je rastao za 20% šansa da se oboli od neke autoimune bolesti kod žena, a 10% kod muškaraca. Sad vi pogledajte samo oko sebe, ne znam kakav je vaš utisak. Ja sam imala Hashimota, gomila ljudi koje poznajem imaju Hashimota, znači od svih autoimunih bolesti koje se jako teško detektuju, reumatoidni artritis, lupus, MS koji je sada sve češći, znači jednostavno postoji zaista isto jedna epidemija različitih obolja, a radila se ta korelacija. Tako da, ne znam kako da opisim, nije to neminovno, jeste, to je tako. Ovo su sad neki podaci, vi danas znate da imamo razne podatke na razne. Ali da jesu zabrinjavajući. I mislim da je važno objasniti, jer možda to neko ne razume ošte kako te... Mislim, mi smo pričali celu prošlu tribinu malo više o ovoj studiji, a zato sad neću da ponavljam, jer bit će snimak, može da se gleda. Ali, znači, ništa nije uzročno posledično i ništa u psihologiji ne sme tako da se tvrdi i u većini drugih ono, pristupa, zato što deluje mnogo faktora. Ali korelacija kao način izučavanja nečega isto nam nešto govori, što znači ako uporedimo grupu ljudi koji su imali ove dešavanja koje si sad ti naveli, ili naprimjer koji su zanemareni u detinjstvu i grupu ljudi koji nisu, a koji su ujednačene, znači ako je u ovoj grupi neko koji ima 23 godine i ne znam, taj nivo obrazovanja i živi u velikom gradu, jel stavit ćemo još nekoga tu sa te strane, jel to zovemo kontrolna grupa, uporedit ćemo i ako postoji statistički značajna razlika, to znači da ona nije slučajna, da postoji vrlo mala šansa da grešimo, tako da ovo jesu ozbiljne studije. Felitijeva studija koja jeste originalna ACE studija je rađena na korisnicima, to smo pričali prošli put, osiguranje u Americi, to je bilo preko 50.000 ljudi tu, i posle je nastavljeno praćenje, čak su bili bogati i srednovečni beli ljudi u Americi, znači neko ko je boljeg ekonomskog nivoa. Tako da ovo ne govorimo lagano i ne govorimo na osnovu našeg suda da apsolutno postoji veza, između toga postoji danas u svetu nešto što se zove psihoonkologija, psihodermatologija, kod nas se to razvija, postoji i kod nas u povoju. To naravno ne znači da svako ko je oboleo od tih bolesti je imao ovo iskustvo. Kao što naravno i ne znači će svako ko ima ovo iskustvo boliti, jer opet kažemo puno faktora. Vi ste rekli neko može da bude u logoru i da ima ratne iskustva i da bude ok. Godinama radim s ljudima koji imaju ratne iskustva. To ne znači da to ne ostavi traga, ali da, jel, rezilijentnost i neki drugi faktori protektivni mogu da učine da ta osoba ide bez simptoma. Znači sve ovo što pričamo, mislim, sad, kako bih rekla, na ovoj tribini, posle veliko tribina, malo možda i mi neke stvari podrazumevamo da su jasne u tom smislu. Hvala na pitanju i na toj potrebi da ste pojasni. Znači da, apsolutno ništa ne važi jedan kroz jedan, ništa nije uzročno posledično. Ovo nije pokušaj da se seciraju roditelji, ovo je pokušaj da se edukuju roditelji, da bismo prevenirali stvari, jel šta je bilo, bilo je, i mi ćemo svakako sa naše pozicije iz ovih naših sedišta sedeti i raditi ono što inače radimo, a to je da ispravljamo te stvari koje su tada nastale. Ja se skoro isključivo bavim upravo ovim pitanjem, ali ako nekako ne podučavamo ljude šta jeste traumatsko iskustvo, šta jeste zdravo, šta nije zdravo roditeljstvo, koje posljedice može da ostavi, onda nećemo ni menjati stvari. Prošli put smo pričali, zahvaljujući velikoj halabuci koju smo dizali, ne mislim samo mi, nego razni ljudi, vezano za fizičko kažnjavanje dece, ono se dramatično smanjilo i to je vrlo važna stvar i to je nešto što kao bi rekla, čemu težimo i dalje, a to je da kroz edukaciju, ali ja duboko verujem da velika većina roditelja i kada povređuju svoje dete, ti si to negde rekla, ne radi to svesno i namerno, da mnoge stvari radi iz neznanja, tako da je znanje prevencija. I u tom smislu mi nećemo da odustanemo od ove priče, ali svakako ja ponavljam, nije poenta priče da se pošalje poruka da postoji i da roditeljstvo ne postoji. I tačno je ovo što ste rekli, Jelena to nije rekla, da nekako treba da živimo bez stresa ili da je stres nešto što je loše. Imali smo celu tribinu na tu temu koja je pričala upravo o tome koliko je frustracija, jel, i vežbanje, tolerisanje frustracije je važno,
ali hronični stres nije zdrav stres, iako je smo izloženi hroničnom stresu sa malo resursa, što nažalost jako često jeste naša priča i na ovim podnebljima, jel suviše dugo to traje, što si rekla, kompleksni PTSP s druge strane, i zato što kada su roditelji zanemarujući ili zlostavljajući, onda ni često nisu ni resursi onakvi kakvi treba, onda nažalost to ostavlja posledice. Jeste, to je u stvari taj isto moment individualnosti svakog od nas, kako će reagovati na određene stvari. To je isto različito. Znači, različito je iz mnogo faktora i to kakve smo mi kao osobe, do toga što je jedan od vrlo važnih faktora je koliko je izloženost nečemu dugo trajala i u kom intenzitetu i da li je prešla naše mogućnosti da s tim izađemo na kraj. Znači, nije isto da li ćemo mi, recimo, ne kažem, nije da umanjujem, ali recimo da li ćemo mi biti gladni, nezaštićeni i ujedno ignorisani od strane roditelja, odrastati u toj atmosferi ili odrastati recimo sa roditeljima koji ne pričaju o osjećanjima i zatvoreniji su i mi smo u tom nekom smislu zanemareni. Znači, drugačiji su resursi koji su potrebni za to, drugačije će dete da reaguje. Imate i decu koja su izuzetno senzitivna i kojima i manje frustracije mogu da deluju kao nešto što im dosta teško pada. Tako da postoji ta neka individualnost, ali postoji ta dužina i težina izloženosti nečemu od ovih negativnih iskustava u detinjstvu. Tako da zato ima mnogo faktora koji će, zašto je recimo isto iskustvo meni može bude okej, samo sam iz toga porasla, osjećam se jačom, a nekoga je sravnilo sa zemljom. Mislim, slično iskustvo je, tako da kažem. Tako da ima razlike. I često upravo, i to smo nekako pominjali, upravo telo ovo o kome smo pričali jeste mer. Nekako šta je za nas izdržljivo, a šta nije, odnosno šta će da ostavi neke posledice, a šta neće, čak i u smislu traumatskih iskustava i stresa i to. Telo nam učestvuje čitavo vreme u tome, da, i to je isto i taj odnos sa telom, u stvari, do koje mere smo mi, pošto potrebe nam idu uglavnom preko tela, znači to je i taj moment koliko smo u stanju da identifikujemo potrebe koristeći telo i tako što možemo da čujemo telo i na koji način se ophodimo prema potrebama. Znači, to je isto još jedna stvar koju isto mislim da mi često podrazumevamo, a da nije baš zaista tako da možemo da detektujemo šta je ono što nam je potrebno preko tela, koliko nam telo u tome učestvuje. I to je možda sad ono, jel, otvaranje upravo toga sa čim uvek završamo, to je neki deo, ok, šta možemo sa svim ovim, kako mi sad sebi da pomognemo, jel, opet kao i sve ove druge poruke koje su važne da ih podvučemo, ono, mislim, nema važnije od toga da mi možemo sebi da pomognemo i možemo puno da uradimo, da budemo bolji i da, ono, i te tragove, ne možemo da obrišemo ono što je bilo u detinjstvu, jel, taj deo nas nekako ostaje da živi, ali možemo napravimo neke ono snage i nove delove i nove kontakte koji leče i da sebi pomognemo, pa eto sad ajde malo da zajedno pričamo o tome šta je nekako u tvom iskustvu, dugo radiš kao terapeut, razne neke stvari si izučavali i to, kako da lečimo svoju zanemarenost, ali ako već smo negde sebe zanemarili ili živimo i dalje u tom obrazcu, mislim, prvo, ok, da rezimiramo, da ponovimo ovo što si rekla, da je važno da negde uopšte primetimo da se to dešava, jel, bilo kroz telo, bilo kroz ovo nekako, koliko su moje potrebe zadovoljene ili koliko su moji sadašnji odnosi koji zadovoljavaju moje potrebe ili koji me dodatno zanemaruju. Jeste, da, i taj deo je da to kao u stvari, to smo zaboravili da napomenemo, to okruženje koje, u stvari život koji mi napravimo da podržava zanemarivanje. Znači, ne samo ovaj deo kao kako se ja odnosim prema sebi, što odražava zanemarivanje, nego kakve ljude biram i kako okruženje biram koje će u stvari da nekako bude u tim obrascima zanemarivanja. I da ću ja stalno ostati uskraćena za ono što u stvari mi je bilo potrebno još mnogo ranije, a očekujem da dobijem od partnera ili očekujem da dobijem od posla ili da li ću, ne znam, biti perfekcionista i stalno tražiti validaciju preko postignuća u poslu jer se ne osjećam dovoljno vrednom ili validiranom od strane porodice ili da će partner da mi da svu moguću ljubav
koju ja nisam dobila i tako dalje. Znači, jednostavno okruženje i obavezno neće, zato što moram da ponovim taj obrazac da je u stvari to život. Nisu moji roditelji krivi, nije prosto tako, nego je nekako, eto, život je takav i tako stvari funkcionišu, ja ne znam za drugo i ne znam za bolje. Ali onda u nekom trenutku mi shvatimo da postoji bolje. Često je posle nekog perioda gde smo doživjeli neka malo teža iskustva i javi nam se taj deo u stvari da možda i može drugačije od ovoga kako smo naučili. Ja mislim da taj ključni trenutak kad mi počinjemo da preispitujemo da li je zaista to postojalo, nije postojalo, na koji način, da li stvarno sebe, pa mi tad zaustavljamo taj ciklus zapravo zanemarivanja. I u stvari ono što jedino možemo i što imamo jeste da vidimo na koji način mi to možemo da uradimo danas sami za sebe i da samim tim birajući ljude koji zaista mogu da nam pomognu sem u tome i zajedno sa drugim uđemo u taj cijel, i drugi je vrlo važan, ne možemo samo sami, uđemo u taj proces bavljenja svojim potrebama. A kako da do toga dođemo, to stvarno jeste, ja stvarno mislim da sam i na prošloj našem razgovoru, tokom razgovora sam pričala o tome kao ja stalno trubim jedno te isto. Mi kad počnemo pričamo o telesnoj psihoterapiji, mi stalno pričamo o telesnoj svesnosti. I sad ljudima je to nekako dosadno, jer kao šta sa telesna svesnost? Telesna svesnost je da u stvari mi počnemo da detektujemo šta se događa u našem telu od senzacija. Kao neka, bukvalno onako azbuka koju učimo učenja o našim potrebama. I sa tim se počinje. I to jeste, i treba nam vreme. I vreme i strpljenje. Znači, to je ono što najčešće mi nismo imali u svojoj kući. I zbog toga je to nešto što ljudi najčešće preskaču i nekako žele neka intenzivna iskustva i telesna intenzivna iskustva, vežbe, izazove, da mi nekako kao uđemo u neko intenzivno iskustvo, da nam se to sve nekako posloži i mi upoznamo ko smo. Ali zapravo to ne ide tim putem, nego mora da ide putem da li sam gladna, da li sam sada umorna, kako se sad osjeća moje telo u ovom trenutku, u ovoj atmosferi, šta mi sada treba. Znači, bukvalno koračić po koračić da se upoznaju potrebe. Znači, kao da krećemo iz početka i onda kasnije i taj model i sa svojom decom. Da zaista vidimo, odnosno da počinjemo da upoznajemo to biće od nule za sebe. Šta su mu potrebe, kakve su mu potrebe, kako mu telo funkcioniše i tako da. Ali da negde ne ignorišemo, znači jedna stvar čini mi se prepoznati, to što kažeš da uopšte nekako se povežemo sa sobom, a druga je da ne zanemerujemo sebe kad to prepoznamo. Mislim, jedna od stvari koju ja sad mogu i kod sebe prepoznam i mislim da je neko i dosta opšte mesto, to je kao ok, da, umorna sam, ali odmorit ću se kad ili ali moram još ovo ili ono. Što jeste, mislim, direktno zanemarivanje. Ne kažem sada, uvek u životu imamo tu privilegiju da možemo da se odmorimo kad smo umorni, ali nekako ako je opet to, sada ako je to tema koja se ponavlja, ako ono, stalno postoji nešto, mi to sebi ne damo, to je onda isto problem, isto razmišljamo. Jeste, i ono što je super znak, znači to treba uvijek da bude znak, to je kad osjetite otpor prema tome. Znači, kad vas nekako mrzi, kad ćete kasnije to, kada vam je smor da radite te vežbice, disanja i to je sve previše sporo, vi ne možete. Znači, sve to što vas nekako kao, aj kad budem otišla na odmor, kad mi odrastu deca, kad odem u penziju, znači sve kao nekada ću ja da budem ta koja će da sedne, da se posveti tome šta se događa unutar mog tela i šta su stvarno moje potrebe i ko sam stvarno ja, jer to je to u stvari, ko sam stvarno ja, a ko sam ja nastala kroz projekcije drugih, upravo preko te priče o potrebama, jer šta su nas naučili, ko smo mi, šta smo mi, a šta smo mi zaista. A do toga ne možemo da dođemo bez ovih osnovnih stvarčica koje su bukvalno na nivou senzacija, osnovnih potreba, pa onda malo viših i složenijih potreba. Šta sad ovo znači, da li kada mi ti nešto kažeš ovaj grč u mom stomaku, znači da ja ne prija mi način na koji komuniciramo, da li ću ja to da poslušam ili neću, da li sam ja sad umorna i reći ću ok, ovo je kraj i ne mogu više i tako da. Možemo tu uradimo jednu grupnu vežbicu brzo, bukvalno brzo, je li vam to ok? Bukvalno samo da evo, pošto nam je važno da pravimo te pauze, da bukvalno samo sad zaustavimo ovaj trenutak, mi ovde svi, vi ovde slušate sve ovo i možete da zatvorite oči ili da spustite pogled, samo da vam ne privlači sve ovo okolo pažnju
i da se zaustavite u tom položaju u kom ste, znači da se uopšte ne pomerate. Samo da primetite položaj u kome se nalazite. I vidite da li vas neki deo tela boli. Da li vas recimo žulja stolica na nekom mestu ili vas negde pritiska. Da li imate potrebu da nešto uradite sada? Recimo što bi sklonilo tu nelagodnost, to, da se počešete, pomerite i tako dalje, ali nemojte još to da uradite, samo detektujte bukvalno impuls da nešto uradite. Da li se nekom ide u WC, da li ste žedni, da li vas nešto boli, da li je neki deo baš opušten. I ono što je sad jako, jako, jako važno i revolucija je da ako možete date to sebi u ovom trenutku, znači ustanite, proteglite se, idite u WC, zagrlite nekoga, znači radite sve ono za čim imate potrebu, bukvalno. Ja. Neko ima potrebu da nešto lupi. Da, da. I samo uživajte u tome što ste kao dali to se sada. Lepo si nam demonstrirala brzo zadovoljenje potrebe. E, da. To, sad ću ja da namestim. Pa. Je li to to? Da. Evo ga. Evo ga. Lepo. I samo sad probajte da vidite kako je u stvari kad smo dali sebi to što nam treba. Da li nam je telo malo opuštenije i da li smo nekako malo više protočni. Šta je tebi trebalo? Ja sam meni tako prijelo da zatvorim oči i onako da zdremne, majke. Mi sam onako potpuno osvestilo svoj umor. I potrebu za tim što jeste nešto što je onako dosta zanemareno. I ove mini pauze, izvinjam se samo, ove mini pauze su u stvari nešto što uzimamo tokom dana kad god se setimo. Znači samo se zaustavimo i samo da vidimo gde smo i kako smo, bukvalno između dve aktivnosti. I to je za početak i više nego dovoljno. Što se tiče potreba, imao sam potrebu nešto da kažem. Divno. Samo napred. A što se tiče zanemarivanja u djetinjstvu, pored roditelja, mislim da je zanemarivanje društva jako bitna stvar o kojoj treba se priča. A ja sam išao u dvije osnovne škole jer sam se selio, jednu pomorsku, srednju, i primijetio sam da niko nikad nije otišao, koga ja poznajem, kod pedagoga ili psihologa, sve zavisi koja škola šta imala, i nekako je to uvijek bila nužno kazna, prijetilo se time, otićeš kod psihologa ili tako nešto, i volio bih da to nije tako, i volio bih da se nekako i roditeljima prezentovalo da li na času društva ili možda na času odjeljenske zajednice, da postoji ta opcija da dijete kada ima neki problem za koji osjeća da možda ne može da ga izgovori pred roditeljima, da ga izgovori psihologu ili pedagogu. I u četvrtom srednje nam se pojavio jedan zanimljiv predmet koji se zvao sociološka psihologija pomoraca, i tad sam zapravo shvatio i danas sam osvijestio da bi bilo dobro da postoje u svim djelatnostima sociološka psihologija, pa sad bilo muzičara, bilo konobara, bilo kuvara, čega god, zato što je to jako dobro da vas spremi za nešto dalje i da mi ne čekamo 25-30 godina da bi to bila neka tabu tema odlaska kod psihologa ili kod pedagoga, nego da se to nekako odmah prikaže kao servis đaka i studenata, da je to potpuno normalno i da to postoji. Čak eto,
nešto sad pokušavam da se sjetim, ne znam ni ko su bili pedagozi i psiholozi u određenim školama, što je jako čudno, i pitao sam dosta kolege i prijatelje s kojima danas radim, ne poznajem nikoga koji je otišao da iskoristi taj servis koji nam postoji od početka školovanja. Absolutno. Osim za upis, tako je. Da. Ja uskoro punim 50 godina, krajem godine, znači rođena sam u prošlom veku, imala sam sreću što sam imala učiteljicu i razredno od 5. do 8. i razredno od 1. do 2. srednje škole u Rijeci. Divne pedagoge, odrasla sam u Benkovcu, imali smo super Pepe službu i pedagoga i psihologa. Ja to sad svaki put napominjam kad pričam s nekim. Imala sam divnu učiteljicu koja je u pogledu svakog deteta znala da li je to dete tužno, srećno, ili ima problema u porodici. I naravno zvala je i pedagoga i psihologa da onako na diskretan način popričuju s tom decom. Tako da eto ja da se pohvalim da sam imala sreću što sam odrastala u jednom malom mestu koje je PP služba zaista lepo radila. Za razliku od moje dece koje su rodile u Beogradu, u jednoj osnovnoj školi na Novom Beogradu, imali su obe službe, ali samo na papira. Da, to je stvarno. Evo, kao neko koji 10 godina bio psiholog u školi, mogu da vam dam sa druge strane, da. Da, ja sam bila psiholog u muzičkoj školi Mokranjac u Beogradu, jedan od najlepših iskustava u životu, eto, profesionalno koje sam imala. Mi smo pričali malo, kad smo pričali na prošlom ciklusu tribina o mentalnom zdravlju, pošto je bio tema 21. vek, pa smo se dotakli društva i ja nekako ove vaše komentare tako i doživljavam, potpuno se slažem sa vama to što ste rekli i mislim da ako gledamo sistemski, kao ne samo sistemski porodični terapeuti, nego i sistemski, ako gledamo, mislim možemo definišemo problem od individualnog do globalnog nivoa. Na globalnom nivou, što vi kažete, nekako, prvo koliko uopšte razbijamo stigmu, mislim da dosta na tome radimo, odnosno na pre 15 godina kad smo mi krenuli da radimo i ovo je jedan dokaz toga i pomaci, nekako da to nije sramota, da je normalno otići kod psihologa, da nema razloga da se ljudi kriju i tako dalje, ali sistemska priča i ta koju smo tada pomenuli da, nažalost, da bismo našim koleginicama i kolegama u školama dali prostor da se bave svojim poslom, mi moramo prestanemo da ih zasipamo sa, ja sam tada našla broj, sad se ne sećam, ali mislim da je bilo nešto 34 izveštaja ili tako nešto koje se nužno pišu. I slažem se ovo sa vama da edukujemo i nastavnike da psiholog nije kaznena ekspedicija, jel, i da ne treba to slati. Tako da, znači, postoje neke stvari koje možemo da uradimo sistemski, ajde ako pričamo o potrebama, da pomognemo se zadovolji potrebe dece, ali i naši koleginici i kolege. Velika većina njih silno želi da radi svoj posao mnogo više nego popunjava tamo neke formulare koje, by the way, niko ni ne čita, nego da želi da radi taj svoj posao zbog koga su tu. E sad, naravno, da opet na individualnom nivou neko i u takvom sistemu će da se kreativno snađe, nađe prostor, put do dece i to. Nekome će možda odgovarati da ne mora da radi sa decom i da može da se bavim nekim drugim stvarima, tako da i neka priča o izboru ljudi koji tu rade, ali i podrške tim ljudima, zato što većina škola, pogotovo u Beogradu, i možda je to upravo ta priča zašto je razlika, malo je to ljudi na taj broj dece, mislim da bi se time bavili. Moja velika sreća je bilo što sam radila u muzičkoj školi, mi smo u gimnaziji imali 120 dece, mislim, ja sam njih znala po imenu, prezimenu, mislim, znala maltene sve o njima, sretali smo se non stop, pošto sam im po ceo dan u školi, radila sam i svoj deo posla u smislu da upravo ovo, jel, da ih naučim što psiholog radi ili ne radi, družila se sa njima i ono što mi jeste lepo iskustvo, da evo danas prošlo je, ne znam koliko godina od kad ne radim u školi, neki od njih su sada roditelji i mislim, znam i njihovu decu, ali to je lepo i to je upravo potvrda toga da možemo puno, ali opet to je, ne bi to svela samo na psihologiju, nego opet na ovu sistemsku i veliku priču. Ali je tačno i slažem se i ovo što ste vi rekli, mislim kad bismo uveli nekoliko predmeta u škole i to bukvalno od ono
da ne čekamo srednju školu, nego do osnovne škole, to smo i prošli put pričali, ono, na primjer, samo to kako, evo, kako se povezati sa telom, kako prepoznati svoje emocije, kako regulisati svoje emocije, kako komunicirati, mislim da bi to bilo. I pominjala sam neko od ovih tribina, jel, kako to Šveđani kažu, radimo prevenciju samoubistva u predškolskom uzrastu, pa me to šokiralo, pa sam istraživala, pa se u stvari ispostavio, to nije nikakva prevencija samoubistva, nego je zapravo to učenje, da ono, voliš sebe, poštuješ sebe, poštuješ druge, jel, i budeš nekako uvezan u svetu. I ako jedan sistem zakaže, jel, na primjer, porodični sistem, kojim se više sada bavimo, drugi sistem bi mogao i trebao to da nadoknadi. Mm. I to jeste lepota sistema. Mm. Mislim, i to ne mora bude škola, može da budu treninzi, može da bude prijatelji, naravno, svašta, da. Mm. Mm. Ali, izvini, problem je taj, to je ono što si ti negde rekla, pa smo samo prošli kroz to. Mislim, drama zanemarenog deteta jeste što često čak i kada postoji sistem koji bi mogao da pomogne, mi ne idemo ka tom sistemu i ne tražimo, upravo zato što nekada mislimo da nas niko neće vidjeti i čuti i da niko neće biti tu za nas. Nažalost, nekada mislimo i da to ne zaslužujemo. Zanemareni ljudi imaju problem i da se raduju i da, ti si pomenula u jednom momentu, ali kako je nekad to može da bude neka vrsta samokažnjavanja, pa zato što mislim da nisam zaslužio sreću ili to, ili da je, ne znam, razmaženo ako imaš neke potrebe. Ja uvek, u jednom trenutku sam na to pomislila dok si pričala, ovaj, ono, kako su naše bake i to, da oni servisi čuveni, jel, koji se iznose za ručavanje samo kad je, ne znam, svadbi to, i onda ljudi umru, ostanu u te stvari koje posle tamo neka generacija, ono, e, to je nekako, mislim, simbol i toga, ono, znači, da li ja sad treba da uzmem sebi nešto i da uživam i da napravim sebi neki, ono, neku lepotu života, ili da tražim pomoć, ili da verujem da će drugi biti tu za mene, nažalost, često nas to prosto prati kao ideje kroz život, i ono što ti kažeš, nesvesno biramo često i ljude koji nas zanemaruju, kojima onda ljudi koji su zanemareni, često je to dve teme u mom iskustvu se vrti. Mm. Važnost, da li si važan ili nisi važan, to da li, ono, da li zaslužuješ ili ne zaslužuješ to, da li možeš da dobiješ, ne možeš da dobiješ u smislu tih očekivanja. I bila još jedna, ta druga, ovo su bile podvrste, ali sad se ne sjećam. Tako da, eto. Poštovanje, zanima me da li postoje istraživanja u pogledu brojnosti članova porodice i psihičkog zdravlja dece. Hvala. Dobro pitanje, da. Ono što vidimo iz prakse, sam ne znam, iskreno kažu, sigurno postoji istraživanje, mislim na toga šta se nije istraživalo, ali ne umem sada da vam to ako neko od kolega zna. Ono što je izazov baš za ovu temu je što, naravno, ako je veliki broj dece, onda često prirodno roditelji ne mogu da stignu da se bave svom decom na adekvatan način. E sad, opet ne mora da znači da će oni nužno biti zanemareni, nekada se onda deca međusobno paze i brinu, ali ono što ja znam iz prakse jeste da često ljudi koji imaju to iskustvo će to reći, ono, maltene na prvom susretu, zato što ga osjećaju kao važno, kao što će nekad reći, ja sam srednje dete, na primjer, jel, čime hoće da kažu to, da negde su bili, opet ne svi, ali, jel, bili skrajnuti, ili, na primjer, kada pričaju svojim roditeljima, pogotovo u tim starijim generacijama, da ona kažu, pa, znate, ali moja majka je bila, ne znam, 6 od 8 dece, opet pokušavajući, tako da nekako to ne mora ništa da znači, jer velike porodice nekada mogu da budu ogroman resurs, upravo zato što imamo više ljudi od kojih možemo da dobijemo ljubav, pažnju, brigu, sve ovo što smo pričali. Čak imate istraživanja koje su rađene u Izraelu, apropo afektivne vezanosti, jel, da nekako ono tu gde postoji, i to znamo iz plemena raznih, jel, da nemamo jednu figuru kao mamu ili dve figure kao mamu i tatu za koje se vežemo, nego imamo to sad i komšiluk, apropo ovih sistema, i to da ta deca prilično zdravo odrastaju i sigurno vezana, znači da ih to ne remeti. Tako da sve zavisi, ja mislim, i kakva je porodica, ali da može da bude izazov u smislu davanja, može. I da će se sigurno razlikovati doživljaj, u stvari da će roditeljstvo biti različito za svako od te dece, jer se nekako roditelji konstantno menjaju, da je zaista važno, u stvari, i ko je prvo, i ko je drugo, i ko je treće, četvrto, peto, moja drugarica ima petoro dece,
zaista na koji način, s koliko kapaciteta će se roditelje posvećivati i u kojoj fazi. Tako da jeste izazovno, da. Da, i ta priča o redu rođenja, to je isto interesantno, da, ovaj. Često se to smemo, ako kad pričamo to, pogotovo ljudi koji imaju dvoje, treba dece, pa onda kao nekad doći da kažu kako su ta kasnija deca, jel, drugo, treće, četvrto, peto, zanemarena u smislu, u odnosu na prvo, jel, i onda seća se baš kad jedna moja drugarica rekla, to kaže, ja, ovo starije, kao mi u 8 uveče i muž ja, ono, ispred kade, spremni, jel, da ga kupamo, slikali ga 200 puta, jel, i tako dalje, da kaže ovo drugo, otprilike, ko kad stigne okupa, ima neku sliku, kaže ovo treći, ne znam da li ima neku sliku, mislim, ima, naravno, ali otprilike nekad se i to desi, što je znači, naravno, da vole manje ovo ili ono, nego nekad se i rasteretimo, pa onda neke stvari pustimo, onda s polja mogu da izgledaju kao... Ali i druga deca, da, budu slobodnije, da. U stvari, na neki način. To da. Se mi stalno zezamo, pošto imam stariju sestru, i onda ona ima onu radosnicu, i onda ovako kao Ivana krasnopisom, i onda ovako nekom hemijskom došvrljano, i Jelena. I svuda je došvrljano nešto, pored nema moje kose, nema ničega, da. Ali eto, ona se uvijek žali što je prvo dete. Kažite, vi ste nešto. Pomenuli ste u jednom trenutku disocijaciju kao coping mehanizam za zanemarivanje i ako biste mogli samo da se osvrnete na njene posledice kasnije. Pa to je ono što sam rekla, da u stvari na neki način živimo, a ne živimo. To je u stvari, jer često recimo meni, recimo taj mehanizam odbrane nije, nisam njemu sklona, ali ja znam često da kažem ja o blago vama koji se disocirate, kao ja sam stalno u svim emocijama, više ću da izludim od toga, a kao vi ako odsečete, nije se desilo, doviđenja vojnički, ali zapravo je to jako teško i potpuno razumem na koji način je teško. Ono što mi je važno isto da, ja imam i veliko poštovanje za prosto disocijaciju u smislu kao jedan deo procesa izlaska na kraj sa traumatskim iskustvom, to je vrlo važan deo toga, odnosno nekako sve što, tako je, sve što može da nas sačuva i odbrani od preplavljujućeg iskustva je dobro došlo dok nam je potrebno. Samo je važno da to ima neko ograničenje dokle nam je potrebno i da budemo svesni u stvari kad je počelo da nam smeta, odnosno kad smo počeli da ne uživamo i u življenju života, u osjećanju ljubavi, strasti, besa, različitih osjećanja koje imaju taj svoj kanal, a koje ovom zabranom, nekako, odnosno tim neosećanjem, nemaju prostor da mi budemo živi. I onda vam je to bukvalno kao neki izbor, da li ću biti neživa, a živa, ili će mi biti bolno i bit ću živa, mislim, prosto, aj prelepo, tako da... A, mislim, jedan od razloga, bar kako ja to razumem, zašto je toliko često kod zanemarivanja, mislim, nije naravno samo kod zanemarivanja, ovaj, je zato što ti imaš sad sve to i u telu, mislim, sve te emocije koje neko treba pod jedan da ti pomogne da razumeš, to je ta, jel, emocionalna briga, pa da ti pomogne da ih obradiš, jel, pa da ih, ako ti to nemaš, to je upravo to, nemaš kome da trčiš, nemaš kome da se obratiš, ostao si sam sa tim, pa jedini način često da izađeš jeste da ih potpuno odsečeš, zato su mnogi ljudi odsečeni od tela, da to ova priča o telu toliko važna. I da, ono što kažeš, s jedne strane mi vidimo to kao prednost i ti ljudi će to i braniti, kao, jel, u smislu, ali meni je dobro što to ne osjećam i prijam i niko, ja to ono volim u šali da kažem, niko mi nikad nije došao na terapiju, kaže ja hoću da osjećam neprijatne emocije i to me strašno uznemirava, jel, što ih nemam. Da. Ovaj, ali ljudi dođu zbog onoga što si ti negde na početku rekla, ne osjećam ništa. Jel, to je bukvalno ne samo kao da nemaš telo, nego nemaš ni to što si rekla, nemaš radosti, nemaš doživlje. Drugo, iz tog stanja zaboravljamo stvari, nismo uključeni, jel, pravimo greške, mislim, razne posledice postoje. I ne osjećamo svoje potrebe, da. To je taj ideal, ali bukvalno neke bazične potrebe, to je ono u stanju smo da recimo ne piškimo satima, a da nismo svesni toga da nismo išli u WC. Mislim, bukvalno do te mere to ide. Da imamo bolesti koje ne osjećamo. Naprimer, ali imamo ozbiljnu anemiju, pričam iz nekog svog prošlog iskustva, jel, a recimo, ono, išla sam u teretanu i došla na pregled kod hematologa i ona me pita ko vas je doveo. Ja kažem, niko me nije doveo, sama sam došla. A ona kaže, kako je moguće ste sami došli, vi ste na ivici za transfuziju. Ja kažem, ja sam, kako vi stojite, kažem, jutro sam bila u teretani. Ona žena počela se dere na mene, jel misli da je zezam, jel, i ovaj,
i kaže, ovo u svojoj karijeri nisam videla i tako dalje. Tad sam ja shvatila da nešto ono ozbiljno nije kako treba i ta priča, to može da ide dotle. Ide do toga, ljudi padnu nesve zašto zaborave da piju vodu ili da jedu više u toku dana, tako da je to. Ali to da sad ne ostavimo sa tim, ne važi samo ni za disocijaciju. Mislim, svi naši mehanizmi koje razvijamo bi izašli na kraj sa ovim stvarima su vrlo funkcionalni i potrebni. To može da bude i taj ono hiperrad i neke stvari koje zbilje, spolje izgledaju vrlo funkcionalno i dobro. Kao, mislim, a da zapravo negde nam isto pomažu da ne mislimo o sebi i da se sklonimo od toga što boli i da budemo u toj ono, mašini. A nekad boli kad osjećamo svoje potrebe. Da. Zato što, recimo, nema ko da nam zadovolji ili ne znamo kako sebi da zadovoljimo potrebe. To je priča sa usamljenošću, da. Recimo, često, jel? E, dobro veče. Htela sam da pitam da li kod nekih ljudi može umesto disocijacije da se javi kao određena hiperfokusiranost na telesne simptome. Kao ne da odu u to, zaboravljaju sve, nego to te mere su kupirane, a u stvari zapravo je kao oblik nadkompenzacije, ne neka zdrava briga. Kao šta je razlika između zdrave brige i između te globalne preokupiranosti telesnim simptomima, a možda ne brige nekim drugim stvarima. Da, to je ovo sad ovi različiti mehanizmi nošenja sa tim. I hiperkontrola je naravno isto mehanizam izlaska na kraj, sa tim isto upotrebljaju taj termin nadkompenzacije, jer to je nešto što nekad koristimo. Pa i kontrola tela, u smislu moram sad da znam svaki detalj koji mi se dešava i što mi se dešava. Ovaj, kao što može to i na psihološkom planu da bude, ono, ne znam, non stop čitam psihološke knjige, gledam tribine, jel, ono, nalazi se na sve, mislim, i to može da bude. Yes. Ali super ste stvar rekli, to je ono što, što je ova gospođa rekla i Jelena pre, pitanje mere, znači, mislim, sve što je višak je znak uzvika, jel, opet to, ako se ja samo fokusiram na svoje telo ili se samo fokusiram na to, ono, kako mi je danas ili to, pa ja ću opet da zanemarim neke druge važne aspekte života. Jeste, a i vi ovde, vi u stvari ovde ne govorimo o nekom samoposmatranju koje jeste vrlo važno. To znači mi ovde fokusirano tražimo i slušamo signale verovatno iz straha da detektujemo šta nije u redu, šta se događa, šta nam je unutra i tako dalje, što jeste na neki način u stvari zaista distrakcija od stvarnih osjećanja i od toga kako se naše telo osjeća u nekom svom relativno prirodnom stanju i gde u stvari mi treba samo da ga slušamo. Ono ne treba da bude pod našim vođstvom tako što ćemo mi pratiti tako usmereno i tako dalje, tražiti šta, kako i opet imati tu kontrolu, nego da u stvari nekako samo osluškujemo šta se unutar njega dešava i da na osnovu toga u stvari da više osjećamo zaista i da onda to možemo da protumačimo ili ne protumačimo. I recimo tu jeste, u tim situacijama pomaže da budemo više spolja. Pomaže nam uzemljenje, pomaže nam da budemo fokusirani na stvari koje se dešavaju okolo, našim čulima i tako dalje, imate razne vežbice za to, da u stvari izađemo iz tog preplavljujućeg osjećanja kad smo toliko unutra. Znači, to zapravo nije isto kao i ovo osluškivanje sebe i biti sa svojim potrebama stvarno. I kad smo toliko usmereni na sebe, bilo u kom smislu, jel, onda smo i manje usmereni na drugi, što nas opet onda lišava, da, mislim, relacija koje su... A deluje kao briga stvari o sebi, a i nije. Kaže, dobro veče i od mene. Kako neko kao roditelj može da oseti taj zdravi balans između prezaštićenog deteta i toga da ne vidi njegove potrebe, ne čuje, ne osjeća i sl. Kako da uspostavi tu zdravu ravnotežu između ta dva ekstrema? Deca komuniciraju, čak i deca koja nemaju još govor i to, jel, oni pokazuju nekako, baš zato što smo ovo što ti kaš, mi smo toliko povezani sa svojim telom i pre govora i to, mislim, pokazuju neku nervozu, pokazuju neki protest, pokazuju nešto, mislim, zato naravno ne znači da uvek treba tome da udovoljimo, ali naučimo, jel, naučimo da čujemo i vidimo, ali mnoge stvari su i putem pokušaja i pogrešaka. Da nađemo meru, jel, nekad preteramo to što smo rekli, niko nije idealan ili to, pa vidimo kako bude i kako šta. Ali nekako i iskustvo je upravo to je možda najnezgodnije kad je dete stvarno jako malo i dok još ne komunicira, jel, ali deca kad počnu da komuniciraju, kad se osjećaju komotno sa nama i slobodno, oni kažu, neću ovo, hoću ono, pa sad mi sami procenimo neke stvari, znamo, ako on sad kaže neću da idem u školu, okej, naravno da sad to nije nešto što ćemo onda da prezaštitimo, ali ako kaže, jel, neću da idem u školu u žutoj majici,
Pa okej, okay. Možda ne mora da ima žuta. Mislim, banalizujem, ali hoću da kažem, nekako, deca su isto učesnici u komunikaciji. Mislim, nisu ono kao, e, to je nekad problem što ih mi doživimo, ljudi će često to i kažu, on je mali, šta on zna? Zna, mislim, zna nešto, jel ne zna, tako da, ovaj, mislim da to jeste važno i opet kažem, što više oni imaju utisak, to da ih čujemo i vidimo, oni će više da pričaju i više će to da demonstriraju. Problem je to, ako ih ne vidimo i ne čujemo, onda će da prestanu to i onda će se prilagode nama ili će da rade suprotno ili, mislim, kako god, tako da je, ovaj, ali nije uvek to lako, to je tačno i nekad, mislim, moramo da probamo ovako ili onako. Nekad učimo po modelu, gledamo drugije, čitamo knjige, slušamo, pitamo. Pa da, i da zapravo i ta deca uče po modelu, odnosno tako, uče tako. To kakvi smo mi. Ja mislim da je zato to jedna od najtežih stvari, bukvalno naći taj balans. Mislim, u raznim odnosima, posebno sa decom, jer baš to, zato što to traži našu samoregulaciju dovoljno dobro, znači naš kontakt sa potrebama, znači da mi možemo u situaciji da reagujemo adekvatno i da probamo da osetimo, zato što prvo osjećamo i svoje granice, pa i detetove prepoznajemo, znači to jeste neko međusobno prepoznavanje, a mislim i da grešimo, da nema šanse da ne grešimo u tome, ali da je tu isto to ok, da shvatimo da smo pogrešili, da znamo da se izvinimo, znači da bude taj neki interaktivni odnos stalno za koji ne postoji recept i da ćemo 100% da zaista pogrešimo i 100% ćemo negde napraviti problem svom detetu, što je i okej. Okay. Znači, ona optimalna frustracija kao vrlo bitan deo, tako da mislim da tu samo ne treba da se opterećemo nekim savršenim, nepostojećim roditeljstvom, nego onim dovoljno dobrim, to je. Ali da imamo i nešto što se zove, to sam stvarno ima puno dokaza na tu temu, jel, centri koji pomažu se emocionalno koregulišemo i da jedni drugi dobro razumemo, znači koje postoje bi preživjeli. Tako da, ako je veza dobra, jel, i ako jesmo povezani, mi ćemo se i osetiti i neke stvari doživjeti vrlo, kao bih rekla, vrlo instinktivno, jel, nećete možda moći da objasnite nekom i da kažete ja sam sad to uradila ili dala detetu danas zato što x ili y, ali prosto će nekako sam osjećala i to se onda, naravno, to se i zove štimovanje, mislim, jel, kao instrumenta, jel, vremenom se štimujemo, vremenom, kao i u partnerskim odnosima, jel, krenemo svako sa svoje tačke, jel, tu smo negde, ali onda polako učimo da prepoznamo i te neke i neizgovorene stvari i atmosferu i to, ovaj, stvarno smo opremljeni i to što ti stalno pričaš, ako smo mi konektovani sa sobom nekako i učimo to, mi onda lakše uđemo u to. Da. Dobro. Je li imamo vremena da. Za još pitanje ili pa, kako stojimo sad? Pa, možda još jedno poslednje, ako imam. Da. Ili imaš ti nešto što bi da dodaš za kraj? Ja mislim da sam sve rekla. Ovo je zaista. Evo, kažete, imamo jedno. Evo, stiže. Dobro večer. Sad ne znam koliko je ovo pitanje vezano za zanemarivanje. Nije, ali spomenuli ste razliku između potreba koje, i očekivanja koje su nama koje su nas sagradila i zapravo ono što smo mi zaista. Pa meni je to toliko bizarno, ne znam da li je moguće uopšte saznati zapravo šta je to što je naše i šta smo mi, a šta je to što smo naučili. Ja vas potpuno razumem, da, hoćeš ti? Slobodno. Pa ono, opet sad se vratimo na biologiju i na nauku, ovaj, postoji vrlo velika razlika između potreba i želja. Jel, ili preferencija ili šta god. Znači, mi kad pričamo ovde o potrebama, mi pričamo o tim biološkim, bazičnim, sržnim attachment, kako god sad ih nazovemo potrebama, u smislu šta treba se zadovolji da bi nešto bilo, ono, prošlo test i bilo kvalifikovano kao potreba, to je da je univerzalno. Znači, ne ja imam, a vi nemate. Univerzalne potrebe su upravo, svi imaju potrebu budu bliski i da budu voljeni, prihvaćeni, svi imaju potrebu za nekom autonomijom, kompetentnošću. To je jedan kriterijum. Znači, nije kulturološki, nije koje šta naučimo. Možemo naučimo da to nije bitno kulturološki, ali znači, objektivno gledano, opet kažem, naučno jeste. I ovo što smo pričali malo, da kada se trajno ne zadovoljavaju te potrebe, postoje neke značajne posledice u psihološkom ili u fizičkom smislu, što se ne dešava kad želje nisu zadovoljene. Možemo biti jako frustrirani, ovaj,
Ja, na primjer, sam jako frustrirana ovde gde živimo i mnogo bi volila stvari budu drugačije i nervira me, ali mislim, jel, ipak to nije u tom smislu bazično potrebno. Ali ako svedemo na nivo bezbednosti i neke druge stvari možda bi mogli budu. Znači, to je jedna stvar nekako, šta je ono što je biološki, šta je sociološki, kulturološki, obrazovno dato. To. E sad, kako mi to da odvojimo, to je u pravosti mnogo težak posao. Zato što naše vaspitanje i socijalizacija kreće toliko rano, bukvalno od momenta u stomaku, zapravo imamo gomilu istraživanja koje govori da već u stomaku kreću neke stvari se formiraju. Primer, deca reaguju na različitu vrstu muzike shodno svom etničkom i socijalnom poreklu. To se vidi na onom 4D ultrazvuku i tako dalje. Prije ako pustite crnoj bebi rap muziku, ona se pomera. Ako pustite belo i ona stavi ruke na uši. Ja, znači, to je nešto zato što nije poznato, zato što je drugačije i tako dalje. Tako da je stvarno jako teško sad odvojiti šta je moje autentično, a šta sam pokupio. Ali nije ni bitno ako nam snežuje. Ako nas žulja, onda treba da menjamo šta god je i čije god je. Ali ako nas snežuje, super, nek smo pokupili čije god je. Hvala mu, da. Hvala vam puno i na pitanjima i na dolasku i na učestvovanju u ovim temama. Hvala tebi puno na svemu što si nam danas rekla, posebno na ovoj vežbici, jel, malo su nas presekla. Hvala svima, stvarno, meni je baš drago da ste bili. Vidimo se 15. maja.